Šta je tamo? Sad čekajte još malo. Eto, želim ukusnu tortu. Oho, pa dobro. Šta želiš? Tortu? Nema problema. Dakle, ja počinjem. Prvo ću uzeti kvadratni kalup i iseći kocku od kora. A višak ću skloniti. Ovo također treba odseći. Da, svaka mi čast. Jedan. I još jednom. Da, tako je. Odlično nam ide. Hajde, još malo. Gotovo, dovoljno je. Oblik je spreman. A sad će mi trebati žvaka Huba Buba. Bako, pridrži, molim te. A ja ću izvući. Da. Umotat ću svoju tortu u žvaku. Tako je. Super. Bilo je dovoljno čak i za krov. Gledajte, napravila sam kućicu od torte. Jao, kako ste smešni. Dobro, nastavit ću. Ja ću uzeti preliv nati i sipati ga preko debelim slojem. Tako je, svaka mi čast. Zatim treba napraviti vafle. Mislim, već sam ih ispekao. Jao, pazi. Vaša kula je pala na mene. Hvala što ste uhvatili. Dakle, nastavljam. Zalepit ću vafle na moju tortu. I to je to. Moja kuća sa dimnjakom je spremna. Koliko ću još držati to? Jao, šefe, ponavljate za mnom. Bolje gledajte ovu kulu. Sad ću i ja ukrasiti svoju tortu. Jao, šta je to? Zašto sve pada na mene? Dobro, krećemo. Stavit ću belu čokoladu ovdje i sa strana. I ja ću imati dimnjak. Prelepo je spalo. I ne mogu više. Jao, padam. Ups, verovatno je to bolelo. Moje torte je bolja. Kako da ne? Moja je bolja. I bit će još bolja ako dodam čokoladni preliv. Ma šta kažete? A ja ću sipati žvaku Huba Buba. Da, tako je. Jao, ne brinite, ja sam u redu. Moja torta je bolja. Ne, moja je bolja. Kako ste mi dosadili. Sklanjajte se od mene. Nervirate me. Dakle, uzet ću lubenicu i seći je noževima. Da, Kija. Tako je. Ja sam pravi ninja. Eto, ovakvu divnu kućicu sam napravila. Ukrasit ću je korom i voćem. Preslatko. A moja zdrava i ukusna torta je skoro spremna. I još par dodira i to je to. Može se probati. Prijatno, mala? Da, prijatno. Wow, sve kuće su mnogo lepe. Šta prvo da probam? Probat ću ovu kućicu sa čokoladom. Wow, koliko punjenja ima unutra. Sviđa mi se. Svaka čast. Idemo dalje. Da, sad ću probati roze tortu. Wow, i ona ima punjenje. Pa to je žvaka. Neverovatno. I posljednja torta od voća. Wow, obožavam lubenicu. Prava letnja torta. Ekstra. Sviđa mi se što nije mnogo slatka. Baš osvežava. Da, odlučila sam. Pobedila je voćna torta. Jeste čuli? Baka je najbolja. Šta će biti ovaj put?
A sad mi se jede sendvič. Dajte sve od sebe. Okej. O, to je lako. Naravno, napravit ću mnogo lep sendvič. Bićete oduševljeni. Dakle, počinjem. Prvo treba iseći kobasicu. Da, tako je. Treba puno kobasice. Jao. Dobro, gde sam stala? Tačno. Uzet ću kalup u obliku leptira i iseći šareni hleb. Divno. A preko leptira ću namazati fil. Stavit ću debeli sloj. Divno, ali to još nije sve. Vreme je da stavim različito voće. To je to, može se zatvarati. Posluži se, draga. Ne jedem to. Dobro, i ja ću uzeti šareni hleb. Samo što ću ga premazati čokoladom, a ne filom. Što više čokolade, bolje. To je zakon. Da, divno. A preko ću sipati žele bombone. Mala ih obožava. Ponovit ću to nekoliko puta. Završila sam. Bako, šta misliš? Bravo. Jao, šta je to? Jao, to je neverovatno veliki sendvič od šefa. A kako ga jesti? Nastavljam. Sir, povrće, sir, povrće. Da, tako je, još malo. Na kraju kobasica. I to je to, može se zatvarati. Gotovo. Prijatno. Što? Nikad nisam videla toliki sendvič. Oduševljena sam. Ali prvo ću probati ove slatke leptiriće. Hajde, letite u moja usta. Kako slatko, a mnogo mi se sviđa. Dosta, idemo dalje. Wow, ovaj šareni sendvič također izgleda dobro. I ukus je dobar. Da, nije loše. I konačno vreme je da probam ovaj veliki sendvič. Jao, ali kako da ga zagrizem? Ne mogu da otvorim usta toliko. Dobro, probat ću malo. Wow, koliko punjenja. Neverovatno. Oduševljena sam. Pobedio je najveći sendvič. Stvarno? Tako mi je drago. Hvala puno. Ovaj put mi se jede sladoled. To nije teško. Treba razmisliti. Imam jednu ideju. Hoću da iznenadim Malu. Ja sam zlatni dečko. Dakle, uzet ću zlatni kornet. Kako vam se čini? Jao, šta to tako sjaj? Oslepela sam. Gde je moj mikser? Da, evo ga. Dakle, stavit ću paradajz, zatim limun, brokoli i samljati to sve. To je to. Miris valjda nije loš. Sad ću to sve sipati u kalup. Odlično, šta dalje? Bako, dalje sve treba zalediti. Tačno. Kako brzo. Hvala, dušo, šta bih radila bez tebe? Skoro sam završila. Ostalo je otvaračem izvaditi sredinu iz šargarepe. Tako je. I moj kornet je spreman. Ostalo je dodati zdravi sladoled i baka je završila. To je najzdraviji sladoled na svetu. Jel vam se sviđa, šefe? Šta? Ozbiljno?
Bako, učite od mene. Uzet ću sladoled od jagoda i staviti ga u moj zlatni kornet. A preko ću sipati preliv. Preliv je također zlatan. Da, neverovatno. A gluposti, a zdravi sladoled. Zlatni sladoled. A zdravi sladoled. Jo, kako ukusno. A šta, već ste završili? A šta da radim? O, imam ideju. Da. Obojit ću čokoladom zidovi. Da, tako je. A zatim ću sipati mleko unutra. O, da, to mi treba. A zatim ću sipati beli preliv. Ubacujem štapić, a mešam to sve. I ostalo samo zalediti moj sladoled. Još malo i... Gotovo. Može se vaditi. Joj, kako teško. Ali uspela sam. To izgleda divno, prijetno. Oho, kako veliki sladoled. Šta? A je li to zlato? Neverovatno. A ovaj sladoled izgleda baš čudno. Dobro, probat ću malo. Uj, ne, to nije sladoled, odvratno. A sad ću probati ovaj zlatni sladoled. Izgleda jako skupo. Wow, nisam znala da je zlato toliko ukusno. I vreme je za posljednji najveći sladoled. Joj, kako teško. O, da, neverovatno. Oduševljena sam. To je pobjeda. Čestitam. Šta? Pobedila sam, stvarno? Da, to. Ne, neću preživjeti. Moja kuća će sigurno biti bolja. Dakle, uzet ću pištolj sa lepkom. I zalepit ću zidovi. Imat ću odličnu kućicu. Imat će 3 sprata. O, da, savršeno. Odlično mi ide. Stavit ću još ovdje. Da, skoro sam završila. Tiffany, vidi. A da li ti možeš tako, jeli? Naravno da mogu. Mogu čak i bolje. Stavit ću krov na svoju kuću. Divno. A sad ću početi da farbam svoju kuću. A tu će biti prozor. Da, divno. A šta je tamo? Ćao, komšinice. O, prestani. Pokvarila si mi šminku. Jel da? Nije postalo gore. Haha. Tiffany, više neću ići kod tebe. Dakle, počet ću da farbam svoju kućicu. Naravno da ću koristiti roze boju. To mi je omiljena boja. Pažljivo, neću nigde da žurim. Da, boja je prelepa. Odlično mi ide. I ja sam skoro završila. Užasna boja. Brat i ja imamo svoju omiljenu boju. A mi volimo ljubičastu boju. Ja neću bojiti svaki deo. Samo ću sipati farbu preko. Da, tako je. Ovako će biti mnogo brže i zgodnije. I ne moram da trošim puno vremena. Wow, devojke, vaše kuće već izgledaju super. Miley, šta ćeš dalje da radiš? Ukrasit ću prozore. Da, tako je. Izgleda mnogo bolje, jel da? Dosadno. A vidi moji prozori. Ljubičasti su. I dodat ću malo ukrasa za svoju kuću. Ova kruna izgleda divno. Baš mi se sviđa. A ja imam srce na krovu. Baš je slatko. Savršeno. Devojke, svaka vam čast. Idemo dalje. Šta da napravim na prvom spratu? Znam. Tu će biti dnevni boravak.
Tu će moj brat primati goste i odmarati. Naravno da ću imati kamin, cveće, knjige, televizor i naravno tepih. Sve će biti ljubičasto. Super! Brat, vidi kakav dnevni boravak sam napravila za tebe. O, baš ti lepo stoji. Daj da te slikam. Da vidimo kakva je slika ispala. Wow, prelepa si. To sigurno treba okačiti ovdje. Miley, a šta si ti smislila, jeli? Ogo! Moja barbika će imati sve roze. Ta boja je mnogo lepša nego ljubičasta. O, za malo nisam zaboravila na garažu. Moja barbika ima auto. Tiffany, a da li tvoj brat ima to? Ne, ali smislit ću nešto. O, moj brat će imati helikopter. To je mnogo bolje od auta. A sad će helikopter stići, a vidi ga. Miley, pazi glavu. Oho, ovo nisam očekivala. Neverovatno. Da, moj brat je najbolja. Wow, auto i helikopter. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Ja ću napraviti kuhinju za moju barbiku. A već sam kupila lepu furnituru. Da, kuhinja će biti prelepa. A ne smem zaboraviti na suđe. A stavit ću ga ovdje. O da, to je preslatko. I ne smem zaboraviti na cveće. Moja barbika mnogo voli cveće. Ali to još nije sve. Kupila sam još puno hrane za moju barbiku. Ona jede samo zdravu hranu i malo slatkiša. A stavit ću sve to u frižider. O da, divno. Baš sam zadovoljna svojom kuhinjom. Prelepo. Tiffany, a šta je kod tebe? Šta? Moja brat je ogladnila i odlučila da spremi sebi doručak. To nije teško. Spremila je jaje na oko. Dodat ću još malo slatkiša. Odlično. Možemo početi da doručkujemo. Prijetno, brat. Jel ti se sviđa? Moja lutka također zna da kuva. Sad ću ti pokazati picu koju je spremila sama. Ajde, Barbiko, moraš jesti malo. Jel ti se sviđa? Super! Idemo dalje. Ostalo je napraviti spavaću sobu. Treba mi roze tepih. A mi ćemo imati plavi tepih. Baš je lep. Pa šta? A vidi kakav krevet ima moja Barbika. To je krevet za kraljice. Krevet moje lutke nije ništa gori. Vidi, baš je lep. Zašto ponavljaš za mnom? Dobro, onda ću staviti ormarić sa odećom i obućom. Šta misliš? Pa šta, vidi šta mi imamo. Moj brat obožava da pleše, tako da u spavaćoj sobi će stalno da svira muzika. O da, brat je zadovoljna. Kod nas će biti najbolje žurke, jel ti jasno? Što? Imate žurku? Moja Barbika također zna da se zabavlja. Hajmo, pokazat ću ti sobu. Hajde da izaberemo za tebe lepo odelo. O, da, ova haljina je prelepa. Moram i ja smisliti nešto. Miley, hajde zajedno da se igramo. Donela sam lepo odeću. O, hajde. Wow, ova odeća je prelepa. Wow, Tiffany, izgledaš super. O, Miley, a ti si kao lutka. Divno. Devojke, vaša odeća je prelepa. Svaka vam čast. Obe izgledate divno. Imate li šta još da nam pokažete? Wow, to je najbolje što sam ikad vidjela. Tiffany, tako smo lepe. Da, slažem se, Miley. Pustite nas, pustite! Ćao, ja sam tinejdžer tvoje. Šta je bilo? Ja sam baka. Drago mi je. Pustite me, molim vas, ja sam samo šef, nisam ništa kriv. Pa ne, niko neće izaći odavde. Započinjemo kulinarski izazov. Spremite mi tortu za ručak.
A drugari, ne brinite, rešit ću sve. Treba mi WC šolja, a nisam gadljiva. Dakle, evo mog omiljenog noža i lopatica, odlično. Tog nema u zatvoru. Chloe, sa kim to pričaš, a? To su moji prijatelji. Zamolila sam ih da mi donesu nešto zanimljivo. Odlično! To je helikopter na daljinskom upravljanju. Treba će mi ovo. Uzet ću košarkašku loptu. Treba je probušiti. Tako je. Što? Dobro. I ja imam lopaticu kod sebe. Obožavam je. Šta se dešava? Odlično, odsekla sam sve suvišno. Bako, ne razumem šta to radite. Je li to WC šolja od torte? Da, druže, to je WC šolja od torte. A sad ću ukrasiti tortu filom, gotovo. A sad ću razmazati fil uz pomoć lopatice. Odlično mi ide. Lepota. Baka je majstor. Wow, Bako, odlična ideja. Da, zanimljivo. Hoću da probam fil. Nadam se da baka neće primetiti. Kako si svela? Ne jedi to. Ne smeš. Daj mi to. Što? Jesi poludela? Moj jadni prste. Okej, nastavit ću da pravim tortu. Unutra lopte ću sve premazati filom. Stavit ću koru unutra, zatim fil, zatim opet koru, opet fil i opet koru. Odlično. A sad ću uzeti malo slatkiša, mislim malo više. Uspela sam da ih unesem u zatvor. Treba mi kiseli gel. Jako kiselo. Sipat ću ga u tortu, tako je. A sada uzimam bombone od mente. One baš osvežavaju. Odlično, zaledila sam tortu. A sad je treba izvaditi. Odlično. Ostalo je išarati tortu da bi ličila na loptu. Koristit ću sladić. Da, uspelo je. Boko, što to radiš? Ja sipam u tortu plavi žele. Da, kao da je unutra voda. I napravit ću malo iznenađenje za policajku Britney. Gotovo. Jao, šta se dešava? Ne, mi nismo krivi. Čekaj, šta to radiš? Napravio sam tortu u obliku policijskog auta. To je pravi alarm. Super ispalo, zar ne? Baš mi se sviđa rezultat. Nadam se da će se Britney također dopasti. Šta? Kod šefe, kao i uvek sve savršeno. Moramo ga se rešiti. Sad ću mu skrenuti pažnju. Šefe dragi, svaka vam čast, vi ste genije. Odlično. Hajde da mu uništimo tortu. Dinamit će mi pomoći. Ne, dinamit mi se zaletio za ruku. Ne! Jao, u pomoć! Šta je to bilo? Jao, eksplozija. Ne, samo ne mala Chloe. Plan nije uspeo. Sa mnom je sve u redu ako ste brinuli o tome. Wow, odlično ste se potrudili. Ovo je torta u obliku policijskog auta. Super. Sad ću je probati. Kakav miris. Oduševljena sam. To je prelepo. Šefe, svaka čast. Dakle, probat ću tortu u obliku lopte. Jao, kako kiselo. Užas. Ne, Chloe, to je previše kiselo za mene. Dakle, ostala je posljednja torta. Izgleda jako zanimljivo. U obliku WC šolje. Bako, to nije loše. Hvala, Britney. Trudila sam se. Treba izabrati pobednika. I to je šef. Čestitam, pobjeda je tvoja. To najbolji sam. Što se tako glasno raduje? Baci kocku. A sada želim burger. Spremite ga brzo. Stanite. Imamo baš malo proizvoda, nas je troje. Sve to ide meni. To nije u redu. Slažem se. Hajde da podelimo sve. Sklonite svoje ruke. Ne dirajte, inače ću vas ujesti. Šefe, bacite krastavac. Inače ćete saznati kako moćnu vilicu imam. Bako, ali to je sve zajedničko. Ne, to je sve moje. Pa dobro, sam ću nabaviti sebi proizvode. Moji prijatelji kuvari su mi dali korpu sa svežim proizvodima. Odlično. Sad imam od čega da spremam. Što? A šta je to kod tebe? Sveže meso, slanina, pa čak i hleb. Super! I meni trebaju proizvodi. Pogledat ću šta mi je ostalo.
Bezobrazna baka neće da se deli? O, tu su samo omoti. Od toga neću moći da spremim burger. Riba, odvratno. Aha, pača hleba. Uj, buba švaba. Ne, neću je stavljati u burger. Dobro, sad ću nešto smisliti. Jao, baka se igra sa vatrom. Da, spremila sam pljeskavicu za burger. To je najefikasniji način. Sastavit ću burger. Pošto imam puno proizvoda, koristit ću sve. O da, odlično ispalo. Svaka mi čast. O, šefe, šta ste smislili? Ispržit ću slaninu na vatri. Valjda je spremna. Odlično, stavljam je u burger i pokrivam lepinjom. Gotovo. Kako vam se čini, bako? Odvratno, daj meni, bacit ću to. Ne dirajte. Baka i šef se opet svađaju, a moj burger još nije spreman. Dobro, sad ću umočiti ribu u kiseli gel. Možda će ispasti ukusno. A sada umačam ribu u njor s bombone. Stavljam na tost koji sam već namazala nutelom. A sada prelivam sav sendvič nutelom. To mora eliminisati riblji ukus. Mislim da policajka neće čak ni primetiti da je unutra riba. Dodajem M&M's i gotovo. Prestanite. Prijetno. O, burgeri su već spremni, taman za ručak. Počet ću od ovog velikog. Wow, kako ukusno! Oduševljena sam. Da, znao sam. Prestani da se hvališ. Oho, ovom burgeru je puno pljeskavica. Također ukusno. Bako, odlično ste se potrudili. O, stvarno, hvala, draga. Ostalo je probati posljednji burger. To je nešto čudno. Nutella. O, obožavam Nutellu. To je prelepo. Chloe, pobjeda je tvoja. Šta? Stvarno? Pobjeda je moja? Aha, jeste čuli? Pobjedila sam! Da! A zašto mi ova kazna? Smirite se, bako. A sada želim žele sa ukusom kole. Hajde, spremajte. Hoćemo napraviti jedno piće? Odlično, uzela sam lavor. A ja sam donao med. A ja imam žele bombone sa ukusom kole. Jako su ukusne. Prelepo. Dakle, sipat ću med u lavor. Imam veliku teglu najlepšeg meda. O da, divno. A ja ću sipati unutra sve bombone. Što više, bolje. A meni ostaje samo da promešam sve velikom drvenom kašikom. To će biti najbolje jelo za danas. Gotovo. Izvadit ću jako ljute žvake. Uz pomoć njih ćemo da istopimo sve. O, stvarno su vatrene. Da, tako je. Probat ću. Kako ljuto! Hajde, žvačite svi. Jao, nisam očekivao da će biti tako ljuto. Kakav užas. Nije mi dobro. Ups. Ajoj. Sve u redu. Dakle, nastavljamo. Popila sam svu kolu. Dakle, možemo da sipamo ovdje na žele. Hajde. Odlično. Chloe drži flašu čvrsto. Super. Da, uspeli smo. Da, sve uspelo, svaka nam čast. Ostalo samo dati Britney. Šta? Samo jedna flaša? Čudno. A gdje je sve ostalo? Pa, pomagali smo baki. Da. Okej, sad ću da probam. Iscedit ću malo. O, kako lepo izgleda. Wow, i ukus je super. Onda, baka je pobedila. A, pobjeda je moja. U stvari je naša, a bez vas ne bih uspela. O, pa to su zlatne medalje, a divno. Dakle, čestitam, zaslužujete da izađete odavde. O, sloboda, hajmo odavde. O, da, požurite. Želim tortu sa svojim omiljenim Skittles bombonama. Lako, a bitno je ne štedeti bombone. Treba ukrasiti svu površinu torte. A onda će biti mnogo lepa i slatka. A da bombone ne padnu, uradit ću još nešto. Moram napraviti testo za to. Treba mi brašno, mlijeko i jaje. A sad to sve dobro mešam. Skoro sam završila.
Sad testo treba razvaljati i seći na dugačke kriške. Tako je, odlično mi ide. Ovim trakama ću pokriti bombone. Sad torta može da ide u rernu. Svaka mi čast. Sad se mogu odmoriti. Ne valja spavati tokom kuvanja. To je neodgovorno. Jel vam se sviđa moja tortica? Pogledajte kako je lepa i ravna. Ali to nije sve. Želim da sva torta bude šarena. Da bih to uradio, treba će mi fen za kosu, uz pomoć kojeg ću rastopiti boju sa bombona. Savršeno. Ostalo je samo dodati bombone. Tako je. Jao, izgleda da je torta spremna. A vreme je da je izvadimo iz rerne. Sigurna sam da će se Betty dopasti ova lepota. Dala sam sve od sebe. Nije loše, ali moja torta je svakako bolja. Mislim da je to pravo remek delo. O da, čekajte, moram i ja da spremam. Moram hitno ukrasiti tortu slatkišima. Zato ću koristiti specijalni uređaj. Ali, kako upravljati ovim? Treba mi bombone na torti, a ne po celoj sobi. Ups, pa to je to. A Betty, vreme je da zabereš ko će biti pobednik. Prijetno. Wow, sve torte su veoma lepe, osim one što je Emma napravila. Ali možda je barem ukusna? Pa nije obična torta. Da vidimo kakva je ova torta. To je mnogo bolje. Bako, tvoja torta je veoma ukusna. Ostalo je da probam torticu kuvara Zaka. Izgleda mnogo dobro. O, da, a ukus je još bolji. Poješću svaku bombonu. To je nerealno ukusno. Zak, pobedio si. To, znao sam da će tako biti. Ovaj put mi se jede torta od lubenice. To je veoma zanimljiv izazov za mene. Nadam se da ću smisliti kako da napravim tortu od cele lubenice. Tačno znam da prvo treba skinuti koru. Za tortu će mi trebati samo pulpa. Skinut ću koru uz pomoć specijalnog uređaja. Tako je, odlično mi ide. Gotovo. Sad treba iseći lubenicu u obliku kora za tortu. Jao, a ja se neću tako mučiti. Uradit ću sve mnogo lakše. Samo ću iseći lubenicu na pola. I izgnječiti pulpu. Tako je. Zatim ću dodati malo želatina u jednu polovinu. A bitno je sve raditi pažljivo. Cool, Bako. A ja ću razbiti svoju lubenicu ovim. Tako je. To je baš zabavno. Pazi, sve ti leti na strane. Jao, izvinite, malo sam se zanela, ali ne brinite, skoro sam završila. Pogledajte kako privlačno izgleda ovaj deo lubenice. Ali neću ga tako servirati, a bit će mnogo bolje ako ukrasim lubenicu različitim slatkišima. Onda će da ličiti na pravu tortu. Marshmallow. Onda lizalice i gumene bombone. Tako je. Nemate vi pojma. Svi znaju da prava torta mora imati nekoliko spratova. I ja ću imati baš takvu tortu. Tako da ću svaki sprat lubenice zalepiti uz pomoć kreme. Zatim kremu treba izravnati. Također bi bilo lepo dodati malo boje.
Dole će moja torta biti zelena, a gore crvena. Odlična kombinacija boja. Izgleda dobro. A moje žele od lubenice je spremno. A jedina sam spremila nešto tako neobično. Torta ne mora biti neobična, pre svega treba biti ukusna. Moja torta izgleda kao prava lubenica. Napravio sam i oči i ispalo je baš slatko. Betty, vreme da izabereš najbolju tortu. Ema, šta si to uradila? Samo si nabila bombone u lubenicu? A nije ni to loše, naravno. Ali drugi su se trudili mnogo više. Nije ukusniji nešto? Jela sam i lepše torte. Da vidimo šta je kuvar Zak spremio za mene. Njegova torta izgleda predivno, ali da li je ukusna? Neverovatno je. Ostaje da probam bakinu torticu. Sudeći po teksturi, to je žele. Da, upravo sam, to je žele od lubenice. Obožavam. Bako, ovaj put si najbolja. Jao, baka je najbolja. Ovaj put spremite mi tortu sa mojom lutkom. Sa lutkom? To će biti teško. Samo ne za mene. Zar me niste prepoznali? To nije lutka, to sam ja. A, unuko, tako je. Ja ću koristiti voće za svoju tortu. Treba mi puno voća. U suprotnom, tortica neće biti tako slatka kao moja unuka. Pogledajte, odlično mi ide. Ostalo je napraviti frizuru i to je to. Ideja je cool, ali to uopšte ne liči na Betty. I ja isto mnogo volim voće i bobice. Nemam vremena za časkanje, moram početi da radim. Zato će mi trebati ruke. Napravila sam oči, a ovo ću pojesti. Baš ukusno. Evo ih, žele oči. Od ovog ću napraviti usta. Mislim da izgleda baš slatko. Ostalo je dodati žele kosu i to je to. To liči na neko čudovište. Pre nego što počnem da radim sa tortom, moram promeniti njen oblik i učiniti je okruglom. To sam brzo uradio. Sad mi treba lutka koju ću staviti u ovu tortu. Pogledajte. Torta će biti kao velika lepa haljina. Skoro sam završio. Treba što više šlaga i kreme. Tako je. Ali lutka je plastična, nije jestiva. Gledajte svoje posla. Znam šta radim. Ostalo još malo. Preostalo je samo sipati sirup. O da, to mi je omiljeni trenutak u kuvanju. Jeste spremni? Sad će biti veoma lepo. To je to, sve je spremno. Idemo. Betty će biti oduševljena. A Betty, prijatno. Sviđa mi se svaka torta. Ali probat ću prvo ono što je baka spremila. Ukusno. Ema, šta si ti spremila? Zašto ova torta ima tako strašno lice? Ne, to sigurno ne liči na mene. Nadam se da je ova torta barem ukusna. Obična je, jela sam i bolje. Ostaje da probam posljednju tortu. Ona izgleda najbolje. Baš mi se sviđa ova lutka, liči na mene. Sad ćemo saznati da li je ova torta ukusna.
nerealno. Zak, čestitam na pobedi. Da, ja sam najbolji. To je kulinarski izazov. Ja hoću vafle. Hajde, počnite. Odlična ideja, hajde, potrebno mi je testo. Dakle, otvaram ga. Tako je. I sipat ću sve u aparat za vafle. Odlično. Sada zatvaram i čekam da se ispeče. Ej, to je moje testo. I meni će trebati. I sedit ću aparat. Je li to testo? Super, treba mi, probat ću. Prelepo, sviđa mi se. Ne, Judy, zašto jedeš sirovo testo? Od njega će te boleti stomak. Bolje probaj sladoled. Šta to tako lepo miriše? Šef je već napravio puno vafli, sjajno. Da, a sad mi treba presa i čokolada. Stavit ću čokoladu u presu, a zatim pritiskam. Odlično. Na vrhu će biti velika porcija čokoladnih špageta. Bellissimo. A zatim mi treba šećer u prahu. Savršeno. Sipat ću odozgo. I dodat ću... Šta mislite šta? Da, šarene konfete. Gotovo. Svaka mi čast. Bako, a šta je kod vas? I ja sam već spremila vaflu. Ispala je savršena. Dakle, sad ću uzeti mlin za meso. Treba okrećati ovu ručicu. Da ću samljeti sve što stavim unutra. Nevjerovatno. Dakle, stavljam maline u mlin za meso. A sada okrećem kao što sam vam pokazala. Pogledajte kako mi dobro ide. Pokrivam vaflom i to je to. A sad mi treba borovnica. Uradit ću sa njom sve isto. Okrećem. Mislim da je dovoljno. I opet stavljam vaflu preko. A šta sada? Dajte da razmislim. Tačno. Treba ukrasiti sve bobicama. Na vrh ću staviti jagode, maline i borovnicu. A preko ću staviti još malo borovnice. Imam odličnu jagodicu. Judy, želiš? Naravno. Prelepo, hvala bako. Kod šefa je sve spremno. I kod bake isto. Kod mene prazno. Treba to brzo popraviti. Taman imam sladoled. Stavit ću ga na tanjir. A zatim mi treba špric. Unutra ću staviti čokoladu. Divne. A sada stiskam. Da, ispale su čokoladne špagete. Preko ću staviti kornet i napraviti oči od bombona. Probaj, Vivian. Šta ste to napravili? Wow, koliko slatkiša. Hoću da probam ovo. Izgleda čudno. Pa to je samo kornet od sladoleda. Dobro, ukusno. A šta je ovo? Sladoled? Prelepo, ja volim sladoled. Idemo dalje. Wow, a to je cela torta od vafli. Obožavam bobice. Prelepo. A sad ću probati same vafle. Tako lep fil. Oduševljena sam. A sada hoću da probam posljednje jelo. Wow, šta je to na vrhu? Probat ću. Pa to je čokolada. Čak neću ni da razmišljam. Šefe, pobedio si. Zaista, to je bilo lagano. A sad mi spremite jelo od krompira. Hajde, čekam. Za početak treba mi krompir. Moram ga očistiti. To je jednostavno. Eto, sad imam savršeno čist krompir. Odakle ovdje ova kora? Šefe, pa to si ti. Ups, izvini, bako. Izgleda da nije primijetila, to je dobro. Šefe, ali zapamtila sam to. Pa dobro. Krompir izgleda savršeno. Treba ga iseći. Odlično. Brzo sam završio to. A sad mi treba tiganj. Hoću da ispržim krompiriće. Da, moraju postati zlatni. Tako je. Hvala, bako. Nema na čemu, šefe. A ja moram iseći rupu u krompiru. Ovako.
A sada uzimam slaninu i stavljam je unutra krompira. O, pogledajte kako to lepo izgleda. Ali to još nije sve. Preko ću sipati sir. Divno. A sad to stavljam u rernu. Divno. Dakle, krompir mora da se ispeče, a sir da se istopi. Judy, a kako si ti? Kod mene sve u redu. Wow, šef ima baš dobro jelo. Novo kulinarsko remek delo. Sad uzimam sir i činiju. Stavljam sir u činiju. A sad ga zagrevam uz pomoć vatre. Treba istopiti sav sir. Wow, kako to moćno izgleda. A šta ja da uradim? Nisam smislila. O, ideja. Imam KFC. Tamo prave jako ukusan pomfrit. Ne moram ništa ni da spremam. Vivian voli pomfrit. Dakle, stavljam sve na tanjir i dodajem ketčap. Ispalo je super. Da. Bako, jel ti treba? Ne treba, hvala. A Vivian, probaj. Svaka vam čast, baš ste brzo završili. Dakle, da počnem. Želim da probam ovaj pomfrit. Šefe, što to radite? Donosam sir. Treba da se prelije preko pomfrita. Biće jako ukusno. I bolje od bilo kog sosa. Eto, sada možeš da probaš. Zaista, super, hvala. Da vidimo. Topi se ustima. Preukusno. Šef je bio u pravu. Šta je ovo? Liči na pečeni krompir. Ajde da vidimo šta je unutra. Slanina. Sviđa mi se. Da, odlično jelo. Dakle, ostalo je poslednje jelo. Sad ćemo da vidimo kakav je ukus. Tu je čak i kečap. Probat ću. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Moja sestra Judy je pobedila. Čestitam. Da, prva pobeda. Tako sam srećna. I poslednji zadatak. Spremite medeni žele. Čak znam šta treba da radim. Treba će mi džem. Ovo je sa jagodama, odlično. Otvorit ću. Neće. Judy, draga, pomozi. Pa ne, bako, ne mogu. Ali ko će mi pomoći? Ideja. Ako nalepim etiketu od Nutella na teglu, sigurno će uspeti. Judy, pomozi mi. Nutella, naravno. Eto, otvorila sam. Sad ću probati. Ali to nije Nutella. Bako, prevarila si me. Uzmi svoj džem. Uspela sam, hvala, draga. Pa dobro, nastavljam. Sipat ću džem u flašu. Odlučila sam da iskoristim sav džem koji imam. Divno. Tu je puno različitih ukusa. Dakle, sad otvaram frižider i stavljam flašu unutra. Eto. Med mi treba. Uzet ću ga. Da probam malo. Da, kako slatko. Dakle, sipat ću sve u flašu. A zatim dodati bombone Skittles. Koristit ću različite boje. Eto, dobio sam pravu slatku dugu. Divno. Opa, ova teglica meda će mi trebati. Šta? Nema više? Šef je sve potrošio. Šta da radim? Došla mi ideja. Uzimam kolu i idem do košnice. Da, našla sam je. Dakle, ubacit ću slaninu u nju. Polako. Da, tako je. A sada okrećem i sipam med u flašu. Sjajna ideja. Izgleda da pčele nisu zadovoljne. Moram da bežim. Da, pobegla sam. O ne, pčele! Pazi! Koliko ih ima. Dobro je, otišle su. Vivian, brzo probaj. Jeste završili? Odlično. Dakle, počet ću od kole. Obožavam kolu. Wow, kako sjajno. Baš mi se sviđa. Čekajte. Ko je to? Šta pčele rade ovde? Ne, sklonite se, to je moja hrana, a neću vam dati. Dobro, uzmite.
Kvasim to. U redu. Probat ću ovaj žele od voća i bobica. Tu su čak komadiće voća. Cool. Baš slatko i ukusno. Svidjelo mi se. A šta je ovdje? Wow! Ovo jelo je tako lijepo i šareno. I ukus je divan. Prezadovoljna sam. Dakle, ko će pobediti? Ne znam. Odlučila sam. Oba jela su pobedila. O, da, moja prva pobjeda. Šefe, ovo je naša pobjeda. Ja ću ofarbati kuću u svoju omiljenu žutu boju. Obožavam je. Kod mene će uvek biti svetlo. Jo, kako mi je žao. Oho, baka u pravu. Moram i ja ofarbati svoju kuću u svoju omiljenu boju, roze naravno. Da farbam kuću sama? Ne. Bolje da pozovem Munju. Ona će sve uraditi umjesto mene. O, da. Obožavam ovu crnu boju. Ovo ću staviti ovdje. A od ovog materijala ću napraviti krov. Stvar, probudi se. Treba mi tvoja kuća. Da, moj krov će biti u obliku kovčega. Savršeno. Zalepit ću sve to ovdje. Pogledajte šta sam smislila. Imat ću mekani krov. To je baš slatko. A ovdje ću okačiti baloni u obliku srca naravno. Baš mi se sviđa moja nova kuća. Ali nešto nedostaje. Tačno! Smislila sam. Treba nacrtati cvetići. O, prelepo. Ja sam genijalna. A ovo ću staviti na krov. Neka svi znaju da je to moja kuća. Gotovo. Ej, Ruko, prestani da se treseš. Treba mi ravna linija. Gotovo. Završila sam. O, ove papuče mi također trebaju. Zalepit ću ih ovdje. A unutra ću staviti cveće. O, tačno. To mogu staviti na krov. Juj, kako boli. Bezobrazan čekić. Dakle, a sada mogu napraviti zidovi. Odlično. A ovdje će biti grožđe. Imat ću prelepu zelenu lozu. Ojoj, moje leđa. Da, treba stalno polivati cveće. To je baš pametno. O, pogledajte, već raste nešto. Divno. Hoću da u mom dvorištu bude što više cveća. O, da. Tako je. Umjesto saksija ću imati čizme, to je baš originalno. A ja ću svugdje zalepiti svoje slike. Ovdje će mi biti šminka. A pozadi će biti ogledalo. To je baš zgodno. Jao, kako sam lijepa. I naravno, moram imati bazen u dvorištu. Sipat ću vodu u njega i ovakve kuglice. Gotovo. Mogu sesti na ležaljku i popiti svoj omiljeni koktel. Lepota. Sad ću od ovoga isplesti nešto. Šta mislite, šta će to biti? Naravno, a moja ležaljka. Stavit ću čebe na nju i sedjet ću svako veče ovdje. U stvari, što bih čekala veče? Gotovo, ali nešto nedostaje. Znam. Ova strašna ptica će čuvati moju kuću.
A na prozor ću staviti daske. Ne želim da neke bake dolaze kod mene. Sljedeći prozor. Stvar. A zašto mi ne daješ da ga zatvorim? Šta si to doneo? Da, to je odlična ideja. Svaka čast, stvar. Od ovog ću isplesti paučinu. A na nju ću staviti slatke paukove. A sada treba malo srediti dvorište. Skoro sam završila. O da, to je moje omiljeno mjesto. Groblje. Podiže mi raspoloženje. A na ogradu ću okačiti električnu žicu. To je magično. Jao, za malo da zaboravim. Treba mi električna stolica. To veoma opušta. Stvar, pritisni. Jao, kako to radi? O, uključio se. Komšije, dođite ovamo da se slikamo. Nema šanse, s njom se sigurno neću slikati. Pa, hajde onda zajedno. Šta vam je? Mislim da je to odlična ideja. Pa dobro, onda ću zapaliti jedan selfie. Cool. Sad ću da vidim šta je ispalo. Jao, šta mi je sa licem? Pa dobro, gdje da je okačim? Neka bude ovdje. O, da, ja sam moderna baka. Ovdje ću staviti tepih. A u ćošku će biti stol. Divno. Neka stoji peć ovdje. Ja volim da kuvam. Trebaju mi svi kuhinski uređaji. I naravno, treba mi puno svetla. Okačit ću lampicu ovdje. Ojoj, koliko prašine. Da, odlično radi. Ovdje će biti police. O da, kako sam lepo sredila svoju sobu. Obavezno mi trebaju zavese. Tako je. Ostalo je staviti kamin. O, kako toplo. Svaka mi čast. Obožavam svoju sobu. O, kako je lepo ovdje. Nisam ništa gora. I ja ću srediti svoju sobu. Ovdje će biti beli tepih. A ovdje, tačno, okačit ću ogledalo. Obožavam da se gledam u njih. Baš sam lepa. Ovdje će biti moj kofer sa šminkom. Ovo mi ne treba. Ostaće samo lampica. Radi. A ovdje ću okačiti svoje stvari. Imam puno lepe odeće. A na ovom zidu ću nalepiti nalepnice. Preslatko. Jao, za malo da zaboravim. Treba mi moj plišani meda. O, kako je mekan. Tačno, vreme za slikanje. Pogledajte kakvog medu imam. A sada pogledajte moju odeću. Da, ovakvu lepu sobu imam. Jel mi zavidite? Šta može biti lepše od paučine? Samo paukove. O da, to izgleda prelepo. Stvar, donesi mi tepih. Zdravo, kostore. Trebat ćeš mi, ali ne ceo. Nekoliko laganih pokreta i moj sto je spreman. Magična knjiga, svećice i lampica. A ovo su moji omiljeni slatkiši. Želim da uvek budu pored mene. A ovdje će biti mjesto za kuvanje. A gdje ovo da okačim? Znam. Neka ga svi vide. Kako sam spretna. Odlično.
mogu okačiti. Jao, baš mi se sviđa moja soba. Šta je bilo stvar? Hoćeš da imaš svoju sobu? Jao. Dobro stvar, nagovorio si me. Spremna sam da ispunim tvoju želju. Ovdje će biti tvoje spavaće mjesto. A tu će biti tvoja garderoba. Imaćeš čak i scenu za nastupe. Hoćeš probati neko delo? Brutalno. Nežno. A u ovome možeš ići kod bake. Strašno. Dobra stvar. Imam nešto bolje za tebe. Pogledaj. To je rukavica Ironmana. Zar to nije cool? Šta još da dodam? Znam! Joj, kako sam pametna! Ovdje će biti tepih. I puno belih cvetića. Tu će biti mali krevetić. U ćošku će biti meda. A tu će biti umivaonik. I mala stolica. Ćao, moja Barbie. Ti ćeš živjeti ovdje. Jesi zadovoljna? Vidim da jesi. Jao, vreme da i ja sredim mjesto za svog kućnog ljubimca. Tu će spavati. O, da. Ovdje ću sipati vodu. A ovdje hranu. Duša moja, ovo je tvoja nova soba. Uživaj. Jao, vidim da si gladna, a maca moja mala, jedi. Jao, za malo da zaboravim. Kija. A maca voli da šeta po krovu. A vidim da si oduševljena i ja isto. Eto, moja slatka pita je spremna. Idem da počastim komšije. Poslužite se. Dobro, hvala, probat ću. Hvala puno. Merci. Ko je to? To je onaj tip što nas je prevario. A, evo ga. Hvatajte ga, devojke. Sad ćemo ga prebiti. Možemo ga zakopati u mom dvorištu.